Super. Pa, Tešo, hvala puno što si prihvatio da gostuješ u Pokretačima. Verovatno ne treba puno reči da te upoznaš mojim slušalcima i sad gledalcima. Jedan od osnivača Balkan Infa, jedna od najuspešnijih medijskih projekata, nezavisnih medijskih projekata u Srbiji u proteklih 5 godina, ako ne celu deceniju. Napravili ste boom, imate preko 100.000 subscribera, preko, 250, čak možda i pola miliona na nekim videima pregleda. Da, ukupan broj pregleda je 52 miliona, ukupno na postojanje kanala, da. Da, tako da, izuzetno. I čisto, pošto čini da se manje čulo o tome, kako si ti zapravo došao u celu priču? Da ti se zahvalim što si me pozvao u tvoj podcast Pokretači. Hvala na lepim rečima i svemu što si rekao. Pa ja sam krenuo bez ikakvog nekog u smislu plana, u kom smislu. Ja nisam znao da ću se baviti novinarstvom, nisam imao svest u tome, ali život me je poslao u tom smeru. U određenom trenutku, u periodu 2010. 11. 12. sam se bavio nešto novinarstvom, ali to je bilo piskaranje po nekim portalima i ništa vredno pomena. Intervjui ili ne? Tako neke stvari, reportaže sa terena, članci, ima toga, ali ništa nešto sad posebno da bi rekao, da bi izdvojio. Međutim, ja sam već tada i naročito kasnijih godina primetio određen nedostatak određenog tipa sadržaja na našim medijima, određenog tipa gosti, određenog tipa emisija. Vidio sam da su neke emisije na YouTube-u sa nekih TV kanala da imaju 100.000 pregleda, samo zato što su određeni gosti jako popularni među publikom, ali da niko sistematski ne pokušava da da ljudima ono što im je potrebno, a to je da sve te goste koje oni jure po tim kanalima, koje jure po YouTube-u, da ih zaista dovodi na svakodnevnoj osnovi i da ljudi čuju tu neku drugu stranu priče. I iz tih razloga, to je mislim bila jedna od stvari koja je mene i još neke ljude sa kojima radimo i koji su deo Balkan Info tima motivisali da krenemo sa projektom Balkan Info. I kakva je bila reakcija tvoje okoline? Novinarstvo, je li nije najlukrativniji zanat? Ovako, prijatelji koje znam, neki su bili kao, ma super, to će uspeti sve, a neki su bili, ma jok, nema šanse da uspe, neće ti proći, ne znam, neće ljudima biti zanimljivo, šta se s time bakćeš. Bilo je dosta ljudi koji nisu verovali da možemo išta da izguramo, niti da to može da ima ikakvu budućnost. Drago mi je što smo radom uspeli da ih opovrgnemo, ali za to pre svega želim da zahvalim našoj publici bez koje ništa ne bismo mogli da uradimo. Da, a kako su izgledali ti prvi videi? Znači, sada je okej kao... Prvi video su izgledali jako loše, šta više nismo ih skinuli, tu su gde jesu, recimo na prvom snimku kod prvi intervju koji smo radili, mi čak nismo znali da na kameri postoji nešto zove fokus. I onda je snimak mutan, zato što posle smo malo uzeli da čitamo, skidali koje kakve tutoriale sa interneta, gledali na YouTube-u, malo čitali uputstva kako se snima, šta se radi, jer mi bukvalno ništa nismo znali, ni o montaži, ni o snimanju, ni kako funkcionišu kamere, ni koju opremu treba nabaviti, ni kako raditi intervju, ali nekako u procesu pravljenja toga smo nekako sve te stvari se podučili, tako da je sam rad na Balkan Info, pošto mi imamo preko valjda skoro sad, ne mislim negdje oko 600 ili 550, pre će biti 600 snimljenih intervjua do sada, dosta smo ih sami naučili i dosta smo sami napredovali kao osobe. A prvi intervju su izgledali dosta onako, pa gledalci mogu da vide, skučeno. Ja nisam znao da improvizujem, nisam znao da vodim emisiju kako treba, kamerman nije znao da snima, sve je to onako dosta amaterski bilo, ne kažem da je sada ne znam kako, ali smo kroz rad naučili da dostignemo određen nivo kvaliteta. Da, a i kod vas ima neko formalni, da kažem, background, znači ti si istoričar? Ne, filozof, jedan kolega je, kako se zove, ima nas raznih u timu, ima recimo Marko koji je tu, je još uvek student, evo sad treba da završi Fakulteta političkih nauka, onda recimo naš kamerman Dušan, on je recimo na masteru na Fakultetu političkih nauka. I ima nas iz raznih struka, ali nema nas iz novinarstva, to je stvar. Ima tu raznih, među ljudima koji rade, pomažu tu i tamo, ima ekonomija, ima neki koji su na tehničkim fakultetima i tako, ali
baš da je neko iz struke novinarske nemamo nikoga u timu koji se baš A jel ceo tim, da kažemo krenuo od starta isti? Pa nije. Prvo je krenulo nas par, koji smo se bavili montažom, produciranjem, pravljenjem sadržaja. Ja sam na početku vodio, pa onda došao Marko kao voditelj i Marko je tu bio dugo vremena, mislim i sada je tu, ali sad malo u zadnje vreme zapostavio kanal zbog obaveza jer se zapostavio na BN televiziji, ali još uvijek tu. Kako se zove, pa kasnije je došao Aleksandar, imali smo jednu epizodu i jedan dečko Vukašin vodio emisije, pa on više ne vodi, ali eto, bilo mu je to lepo iskustvo, pošto on je recimo student novinarstva, jedina osoba koja je vodila, kod nas sada je stvarno student novinarstva, ali on ne vodi, on je sad valjda na nekoj televiziji u Šapcu nešto ima emisiju, tako da eto i on posle Balkan Info mu je bio odskočena daska za druge projekte, što je to dobro, kako se zove, ali nije u startu bila ista ekipa, nije ni kamerman bio isti, evo sad imamo jednog kamermana koji je baš jako dobar, pre smo imali neke druge kamermane, ali menjao se tim, ali neka grupica od par ljudi je tu koja je od početka je tu, samo su se nekako kako je rastao Balkan Info, rastao i naš tim, pa sad imamo našeg dizajnera koji nam dizajnira plakate za društvene mreže, za Instagram, za Facebook, sve živo. Pa onda pored našeg dizajnera mi imamo recimo osobu koja nam secka kratke snimke, pa objavljujemo na jedan partnerski kanal, pošto nekada kratki snimak zavrti i veliki snimak. Pa imamo tako ljudi koji nam pomažu, ovo sad imamo jednog dečka iz Trebinja koji nam je radio dizajn majici koje sad prodajemo. Tako da imamo, sad postajemo velika porodica. Aha, da. A sad šta je tebi recimo, pošto imate baš puno emisija, gotovo na dnevnom nivou ih izbacite? Da, svaki dan u 9 ujutru izbacimo emisiju. Da, impresivno. Mislim, kako uspevate s tim tempom? Pa ovako, mi snimamo dosta, nekad snimamo po 2-3 emisije dnevno, nekad ne snimimo ni jednu, ali nama je bitno da imamo, malo se bune neki naši gosti zbog toga, ali mi tako moramo da radimo zbog toga da bi uopšte mogli da imamo toliko emisija, to je snimamo unapred. Mi uvijek imamo 10 emisija unapred, malo to nekad dovede do situacije da gosti zovu kad će da izađe moja emisija, jer oni to očekuju će izaći odmah. Nekad možemo odmah, nekad ne možemo odmah, ali u principu moramo da snimamo dosta i moramo da imamo određenu... Zašto moramo da imamo više emisije? Zašto uvijek neko otkaže, uvijek nekom iskrsne obaveze, uvijek neko ne može par dana da snima, možda treba otputovati negde, a na taj način mi imamo lufta, ali snimamo non stop, snimamo dosta. Evo sada i Aleksandar je jako aktivan, dosta emisije je snimio, ja snimim dosta emisija, tako da se na taj način pokrije bez problema da svaki dan u 9 ujutru radi emisija. Da, a ono što čini Balkan Info veoma upečatljenim, to su gosti. Jeste. I mislim, pošto ti imaš prilično neintruzivan pristup prema intervjuima, kako nalazite goste? Pošto je stvarno jedan ogroman spektar. Ovako, što se tiče prvo neintruzivnog pristupa, to je jedna od stvari koja ide uz moju ličnost, jer ja sam takav po prirodi nenametljiv i nemam neki običaj sada da prekidam ljude u tom smislu, da namećem svoje mišljenje, ali druga stvar koju sam ja primetio da publici je muka preterano agresivnih voditelja koji agresivno nameću svoje mišljenje, koji prekidaju gosta non stop, koji ne daju gostu da priča, koji imaju jedan problem, a to važi za neke recimo domaće voditelje, da imaju problem da je gost zanimljiviji od njih. I recimo kod nekih voditelja, recimo kod Milomira Marića, čim gost krene da priča nešto zanimljivo, on ga prekida s nekim anegdotama, jer on ima potrebu da bude zanimljiviji od gosta. I primetio sam da to je jedna od stvari koje narodu smeta i onda samim time im se dopao taj moj neintuzivni pristup, mada to je lično više stvar moje ličnosti. Sad što se tiče nalaženja gostiju, pa mi se tu vodimo više stvari, kao prvo, pre svega, slušamo želje naših gledalca. Naši gledalci svaki dan nas kontaktiraju preko Instagrama, Facebooka, preko maila i daju nam sugestije za goste koje bi oni želeli da vide u emisiji. I mi se trudimo da goste koje traži dosta ljudi u publici, stvarno ugostimo, jer ako publika želi nekog da vidi, mi smo tu da obezbedimo publici tu osobu. Međutim, nevezano za to, mi se trudimo i sami da pronalazimo neke ljude. Neke pronalazimo klasično kopirajući, gledajući koji su ljudi imali interesovanje publike ili koji ljudi imaju zanimljivu priču od gostiju koji su već bili na drugim medijima, a dok neke smo imali tu čast da smo sami otkrili i sami prvi put
malo te ne stavili pred kamere, da prvi put kod nas govore i njihova priča ispostavilo se da ljudi imaju šta da kažu. Tako da neki gosti mi sami otkrijemo, neki gosti su već medijski eksponirani pa ih mi dovodimo, ali gledamo nekako da napravimo balans između ipak neke misije Balkan Info, a to je da širi istinu i da malo obrazuje narod i toga da eto mora tu i malo da bude zabave, mora malo tu i da se narod razomodi. Trudimo se da ne odemo ni u jedni ni u drugi previše smeri ili jedno i drugo bi bilo malo skretanje sa puta i suviše bi obesmislilo bi ono što radimo. Da, mislim jedna od stvari koju neki ljudi malo više komentarišu, to je zapravo taj broj gostiju koji možemo da kažemo da su teoretičari zavere, potencijalno, da kažemo ne baš iz naučnih krugova, s jedne strane, opet s druge strane, tu su Đorđe Vukadinović, Miloš Ković. Jeste. Ali to nije ništa mi tu nismo izmislili kad se pogledate recimo u SAD-u. U SAD-u recimo imate Alexa Jonesa koji stvarno isto pozove neke ljude koji su teoretičari zavere, sutra dan pozove nekog profesora koji je stvarno intelektualac. Tako da je to jedan format koji je sad relativno popularan u svetu. Ljudi žele to da vide. Sad, znate kako, postoji različita publika. Postoji publika koja će čuje samo stvari iz kulture. Recimo imamo neke mlađe gledalce koji zanimaju samo ovi rap muzičari, MMA borci, koja ova politika uopšte ne zanima. Onda imate ljude koji samo zanima ozbiljna priča. Onda imate ljudi koji žele da tako čuju neke stvari koje su vezane za paranormalno i slično. A mi se trudimo da sve njih udovoljimo. To je nekad teško i neki mesec možda nam se desi da skrajnemo malo u ovu ili u ovu stranu pa nam se buni onaj deo publike. Recimo dođe mi čovjek i kaže, a nisam nešto mogao da vas gledam ovaj mesec, mnogo su vam teške bile emisije, sve onako, nije to. A desi se neki mesec da malo preteramo možda sa tim malo neozbiljnijim sadržajem i da ono im kaže, ne, morate malo ozbiljnije ljude, profesore i to. Ali zavisi, ali trudimo se da napravimo taj neki balans koji će odgovarati što širem opsegu masa, jer mi smo tu pre svega radi publike. Da. A čisto, koja je tvoja lična preferencija? Moja lična preferencija je sve, ja sam radoznala osoba, ja sve volim da čujem od intelektualaca, teoretičara, zavere, ezoteričara, astrologa, ljudi iz kulture. Mene sve zanima i ja sve to volim da čujem. I ja ništa od toga ne odbacujem, u smislu ja ne verujem, evo recimo ja ne verujem u ravnu zemlju, to nikako, ne verujem u gomile tih stvari. Ali meni je to zanimljivo da čujem i volim da imam neki skeptičan duh, da ništa u startu ne odbacujem, nego da budem otvoreno uma. Znači vam je postmoderno pristup. Pa, postmoderno je takvo vreme, postmoderno vreme i mi moramo da budemo, a i sve toga mi ništa ne namećemo publici, oni ne moraju da gledaju naše emisije, jednog dana ako je neki lik koji im se ne sviđa, oni neka ne gledaju, sutra dan malo ne sigurno bude nekakav drugi tip gosta, možda će im se to svidjeti. Tako da to je jedna velika korpa i nek neko izabere šta im se sviđa. Ne. Što je recimo jedna stvar koju, kao najčudnija stvar koju si naučio tokom rada na Balkan Info? Najčudnija stvar, pa ne znam, ima puno stvari. Recimo Slaviša Miljković koji tvrdi da je muški polni organ u stvari božanstvo. Slaviša Miljković. Da, Miljković, da je božanstvo. Recimo on i njegove knjige koje je poklonio jesu jedna od čudnijih stvari, ali on je jedan jako veseo čovjek, on je slikar pre svega. I onda je njega doživljavam kao umetnika. I onda umetnik ima tu neku umetničku slobodu da priča svoje umetničke impresije. Nije on naučnik, sad da očekujete tu naučnu tačnost i to. A druga stvar, malo kad proučite mitologiju i kad proučite koliko je u istoriji mitologiji bilo tih falusnih božanstava, falusnih kultova, ima to sve neku istinu, samo što on to priča na onako dosta duhovit način. Da, a sada da se dotaknemo malo, da kažemo, ovih hard gostiju. Mislim, isto imali ste problem da im je Bija. Jeste, to je bio problem letos, ja sam bio u Amsterdamu sa mojim prijateljem, Đorđe Višekronom. Napravio sam jedan intervju tamo u amsterdamskom predgrađu koji se zove Harlem, pošto tamo živi Đorđe Višekrona. To je inače pravi Harlem, njujorski je samo kopija. I taj snimak sam ja držao na tim karticama, kad se vrati u zemlju, računao da ću da objavim. I meni je Bija konfiskovala SD kartice iz fotoaparata kad sam ja bio u stanu. Ja, nažalost, posle toga nisam bio u mogućnosti to da objavim i to je jedna tužna stvar na koji način se obaveštene službe zloupotrebljavaju u Srbiji i kako aktualni režim
koristi svaku priliku da cenzuriše ljude. Sad šta je stvar? Nije taj sam Đorđević Šekruna toliko bitan, koliko je vladajući režim u strahu da određen tip informacija ne procuri. Jer šta je tu problem? Problem je tome što se oni služe jednom jako prljavom propagandom, a to je, ako ja recimo o osobi B, preko naslovnih strana, 100 dana za redom pišem da je ta osoba lopov, da je ukrala pare, da radi s teroristima, da ne znam šta se je u pitanju, mogu ja kao taj političar ili ta javna ličnost da to demantujem koliko hoću, može i da mediji prenesu moje demanti, ali narod kad vidi naslovnicu to se prepričava, ne samo to. To ide od čoveka do čoveka, to kruži među narodom i vi više ne možete da ubedite nikoga da to nije tačno. Međutim, ako neko krene da koristi njihova sredstva protiv njih i kaže recimo Aleksandar Vučić je homoseksualac, on je to i to možda i nije tačno, ja ne znam, mislim da verovatno nije, nemam informacije, nikad nisam upoznao Aleksandra Vučića da bi znao da li je to istina, ali to opet isto kao što deluje informacije o opoziciji, to deluje isto tako na narod. Ali stvar je u tome što se tim informacijama koje su takve prirode malo senzacionalističke zbog ljudske prirode koja voli tračeve, koje voli odgovarati njim više veruje nego informacijama koje su dosadne. I onda je to nečeg čega se vladajući režim boji, a naročito se boji Aleksandar Vučić jer njegov sklop ličnosti ne može da istrpi da neko tamo nešto o njemu priča i zato on koristi mnogo jaka sredstva za stvari koje čak bi izgledale bezazlene samo zato što psihološki njemu to ne odgovara. Da, ali čisto tu postoji pitanje etike, jer donekle, makar u opoziciji nominalno, postoji to zalaganje kao, mi želimo drugačije društvo u kome se neće koristiti tim. Ali, evo da kažem vezano za Đorđević Šekrunu. Đorđević Šekrun je u tom jednom intervju koji je objavljen, jedno razne šokantne tvrdnje. Iznao je, kako se zove tvrdnju, recimo, da je Aleksandar Vučić homoseksualac, koju ja provereno ne znam, možda je moguće niti je moguće potvrditi, niti me iskreno pretjerano zanima, jer mislim da to čak nije ni relevantno. Međutim, on iznao neke tu druge stvari, kako funkcionišu opštinski odbori SNS-a, kako funkcioniše njihov sistem, kako se oni utaljuju, kako kradu pare. I recimo neki ljudi koji su bili bliski Srpskoj naprednoj stranci, recimo Vili Baldević koji je bio u SNS-u, ili recimo Dejan Andžus, koji je bio prijatelj sa Vučićem godina. Dejan Andžus je recimo meni privatno rekao, kako se zove, da je on gledao taj intervju iz Šekrune i da kada je gledao taj intervju iz Šekrune rekao da ona cela priča za homoseksualizam ništa nije tačno. To kao, Aleksandar Vučić ne kao da nije homoseksualac, nego je baš švaler, kao da je to izmišljeno, ali da ne vezano za te bizarne priče, homoseksualizam, homoseksualni krugovi i to, ovo sve ostalo, tehnički onaj deo, je toliko tačan da je njemu i nekim ljudima koji znaju Vučića, kaže, kad su gledali to čudno kako on koji je toliko marginalan lik, zna toliko puno o tome kako iznutra funkcioniše priča. Ali zar ne misliš da se jedne strane ubacivanje tih senzacionalističkih i netačnih stvari se na neki način degradira takav... Slažem se i to bi imalo smisla da sam ja napisao članak gde sam ja tvrdio da je Vučić homoseksualac. Onda bi stvarno bio optužen za pravljenje lažnih vesti i to bi bio problem. Ali ja to nisam uradio. Ja sam dao, Balkan Info, dao medijski prostor čoveku koji u tom trenutku imao neku dosta zanimljivu priču i koji je lično tvrdio da je Vučić homoseksualac. Da cijela ta priča nije bila nimalo naivna, to je cijela njegova priča, dokazuje to da je on morao da pobegne u Holandiju, dokazuje to da je nastala frka sa Bijom, da je meni bila na stan, da milion stvari se dešava vezano za to, što dokazuje da je taj čovjek imao ipak neku medijsku težinu, zašto njegov glas je trebao da bude čuvan. Da nije baš marginalac, jer oni ne reaguju baš na svakog marginalca. Ne izaziva to. Druga stvar, on je... Svakako se nadam. Šta više, on je bio deo kruga ljudi za koji je Vučić komentarisao na konferencijama Štampo. Vučić voli da pomene, recimo na konferencijama Štampo pomene Milovana Brkića, Vili Baldevića, neki ljudi koji su dosta nepoznati u Srbiji, maltene marginalni. Ali činjenica da on tada kao premijer, a sada kao predsjednik, pominje te ljude, nešto se bavi njima. Znači da kod njih ipak ima neka priča u novinarskom smislu koja nekome smeta dovoljno da bi oni zaslužili medijski prostor. A sljedeća stvar, ja kao novinar,
ne mogu da garantujem istinitost onoga što moji gosti tvrde u emisiji. Ja mogu možda, ako je potrebno radi javnosti, mada ja to ne radim zbog neinvazivnog stila, ali neki drugi novinari rade, da malo kritički pristupim njima i da ih malo nekako izrešetam da vidim šta je to tačno, šta je ne. Ja to ne radim jer je moj pristup kao opušteno, pričamo, zezamo se i onda jednostavno uz moju ličnost i moj stil novinarstva ne ide to sad da ih ja pretjerano roštiljam za to, inače drugi novinar bi to radio. Ali, ja ne mogu da garantujem za svakog gosta. Ne mogu da garantujem. Ja verujem da deo mojih gosti u emisiji nije govorio istinu. Međutim, ono što je meni dužnost kao novinar jeste da dam medijski prostor određenom broju ljudi, jer se trudim da u tom davanju medijskog prostora budem objektivan. Mi smo zvali recimo ljude iz vladajuće stranke, iz SNS-a, i to milion puta, oni stvarno neće da dođu, oni se nama izvine, ali kažu da oni imaju zabranu da dolaze u medije koje nisu njihovi. Znači, ako medij nije njihov, pod njihovom kontrolu, ako to ne drže njihovi ljudi, oni imaju zabranu da se tamo pojave, vjerojatno se ne bi nešto izlanuli, izbrukali, da ih ne bi novinari, zato recimo se ne pojavljaju uopšte na N1, niko se iz SNS ne pojavljuje na N1, možda im nekad dozvole jednom u 100 godina, ali nema ih tamo. I samim time mi nismo u mogućnosti, sad mi možemo da dovedemo iz vladajuće stranke te neke paranaprednjake, neke njihove analitičara, nekako mi je to beton liga. Nisam ja sad ni mislio da kod mene dođe, ne znam, Zorana Mihajlović kao poslanica, ali recimo zvali smo Zorana Babića, zvali smo Aleksandra Martinovića, zvali smo njihove ljudi iz Skupštine, kako se zove, Marjanović, kako se zove već, uglavnom zvali smo i njihove poslanike smo zvali, ali oni ne žele da dođu, tako da mi eto malo više puštamo u opoziciju. Mada, šta je bila stvar? U jedno vreme smo baš gurali puno politike, baš puno je bilo političara, i sve to, ali onda smo primetili da kad mi tražimo želje publike, da deo publike hoće da vidi ljudi iz kulture, da deo publike hoće ovo, i sad smo malo raširili priču. I iskreno da ti kažem, to nam je čak bilo korisno, u smislu su nam i pregledi i pretplatnici krenuli da raste kako smo malo raširili priču, što dokazuje na žalost, meni je krivo što je to tako, da u Srbiji postoji kod određenog dijela populacije zasićenost politikom. Da ljudi ne žele da čuju o politici, ne zanima ih, da znaju da je sve loše, ništa ne valja, jednostavno neće slušaju o tome. Da. A inicijalna ideja iza Balkan Info je bila da bude prvenstveno politički? Pa inicijalno tako smo krenuli, inicijalno smo mislili da je to najbolje i tako smo krenuli, međutim, kako je prolazilo vreme, sazrevali smo mi i sazrevala naša koncepcija. I onda smo polako prvo ubacivali ove, one, i ona će naravno još sazrevati, jer onog momenta kad vi prestanete da se unapređujete, tog momenta krećete da padate. Vi neprestano morate da radite na sebi, da poboljšavate tehnički kvalitet vođenja, opseg gostiju, tip gostiju, jer jednostavno cijela stvar mora da rasti, inače će se ubiti monotonija. Ja ne mislim da su internet mediji takvi gdje vi možete 20 godina da radite istu stvar i da to bude hit. Vi morate, ne trebate sad i da izmišljate toplu vodu, u suštini u svakom biznisu, to generalno važi za svaki biznis, potrebna je kreativnost, ali nije potrebna pretjerana kreativnost može i da bude kontraproduktivna. U suštini vi treba da prekopirate, kad bilo ko radi bilo kakav biznis, da prekopira model koji je već uspio na nekom drugom mestu i da doda taj neki lični pečat, malu neku izmenu i da tako funkcioniše, pa onda krene, pa kroz rad skapira u kom pravcu bi to moglo da ide, kako bi moglo da ide, jer nismo mi izmislili ideju kačenja emisija na YouTube, nismo izmislili ideju takvih emisija, to je postojalo pre nas. Možda nije u Srbiji niko pre nas u ovoj meri ozbiljno pristupio, u smislu svaki dan da kače emisiju od 2 sata i slično, ali to postoji već u Americi, postoji u zapadnim zemljama i to je već jedan oprobani recept. I što da ne, dobra iskustva treba primijeniti i kod nas. Sem toga, naša civilizacija ne bi postojala bez primjene iskustva, jer sve što mi radimo u životu je u suštini primjene iskustva prethodnih generacija. Inače bi od našeg rođenja izmišljali sve od mobilnog telefona, točka, kako da se kupamo. Tako da nema ničeg, nije ništa sramota, čak to nije ni krađa, primijeniti tuđe iskustvo. A ili postoje neki, konkretno, neke emisije? Pa postoje, mogu da kažem, ja sam vidio recimo kako to radi Alex Jones u SAD-u, mada on je showman, recimo ja nisam showman, to nije u karakteru i Amerika je malo ipak drugačija i on je klasičan onaj radijski gost, ali mi smo vidjeli recimo i kako rade ovi TV voditelji, recimo
Marić je recimo tu zanimljiv u smislu izbora gostiju, on ume da izvučete neki ljudi koji bi bili zanimljivi publici, koji imaju te neke priče iz službi bezbednosti iz 90-ih, iz kriminala. Crni biseri. Crni biseri, da, i Vanja Bulić ima. Međutim, Marić ima jednu karakteristiku koju sam ja kad pričao s ljudima primetio da sve više ljudima smeta. A to je, mnogo je ciničan, mnogo je ogorčen i mnogo se trudi da ponižava gosta. Mnogo neke doskočice, stalno se trudi da ispadne onako smešan, to je već malo postalo istrošeno kod njega, ali on je definitivno talentovan novinar koji je odlučio, moje lično mišljenje, on je vrlo talentovan novinar koji je odlučio da radi nešto što nema veze ni s novinarstvom ni sa talentom. Jer on recimo 90-ih pisao jako dobre tekstove za Dugu, bio stvarno ozbiljan novinar. Međutim, on je očigledno odustao od novinarstva i krenuo se bavi estradom sa ovim reality programima i sličnim stvarima. Da, a kako vidiš evoluciju Balkan Info? Planirate neke druge formate? Evoluciju vidim tako što mi tehnički moramo da poboljšamo kvalitet i sad na tome radimo, sad će neka nova oprema da nam stigne uskoro, verovatno. Tako u smislu kvaliteta slike, kvaliteta svega, onda ova pozadina koju vidite je odlična, ali dobra stvar je što mi možemo menjamo pozadinu pa ćemo eventualno u nekom trenutku promijeniti, a to su tehničke stvari. A u smislu same forme, same sadržaja, da, biće još gostiju, biće više, verovatno više ljudi malo iz kulture, jer taj deo smo malo zapostavili. Emisije ćemo truditi da budu dinamičnije. Sada jako lepo pokrivamo kad je tu Aleksandar, jer Aleksandar je jako dobar za dovođenje gostiju koji mi ne možemo dovedemo, zato što je jako uporan i zove ih stalno i ima taj način da ubedi gosta da dođe. I bit će recimo više stvari koje ćemo raditi van studije, evo imao sam tu čast da snimam intervju u Donjecku, imao sam, kako se zove, šanse da snimam u Iranu, snimio sam reportažu u Izraelu, snimao sam malo po zapadnoj Evropi. Biće prilike da snimam i u drugim zemljama, da ugostim neke ljude koji su stranci. Evo, imamo i prevodioce naše koji nam radi titlove na engleski za te emisije, tako će biti malo više toga, ali trudit ćemo se da sad sadržaj bude što raznovrsniji. Da, a što se tiče, da kažem, komercijalnog aspekta, koliko je uopšte održivo imati takvu produkciju? Ovako mogu odmah da kažem, mi uspijamo da se izdržavamo, ali jedan od razloga zašto uspijamo da se izdržavamo je zašto imamo baš puno pregleda. I mi imamo toliko puno pregleda. Problem je u tome što YouTube pregled za Srbiju ne vredi isto koliko YouTube pregled za Zapad. Šta više, to je 1x10 maltene. Možda se pogleda da na netu imate sve to na Google kako to stoji, ali 1x10 je maltene i onda mi količinu novca koju bi imali sa ovim YouTube pregledima u Americi bi bila baš ogromna. A količina novca koju sad imamo sa ovim YouTube pregledima u Srbiji je dovoljna da pokrije neke troškove i to. Tu i tamo nam neko da neku donaciju pa mi malo pokrpimo studio. Mi smo iznajmili prazne sutere, nije bilo ništa, tako nam je odgovaralo, kad bi bilo namještaja sve bi to bilo problematično, gdje da ga pomerimo kako šta. I mi smo uspjeli u potpunosti da opremimo taj suteren. Mislim, nije to velika prostorija, to nema ni 50 kvadrata, šta je to. Ali u potpunosti ga sredimo i opremimo, zahvaljujući donacijama i svime. Ali uvek kad nam uleti neka sitna para, uvek nešto sredimo u studiju, stavimo neke nove lampe, kupimo neki novi reflektor. Evo sad ćemo malo da promenimo, ne znam, lavabo, WC šolju. Mada lepi se lavabo i WC šolja, ali to bude još lepše, onako. Kažem, uvek nešto malo sitno sredimo da to stvarno ostaje utisak kako treba. A ceo taj aspekt donacije, mislim, funkcioniše to? Donacije su dosta onako mršave, mogu da kažem, ali eto, hvala svakome ko donirao. Bilo je par, ja razumijem zašto mršave, većina naše publike stvarno nema donira. Bilo je par ljudi, ne bi da navodim njihova imena, zato što, ne sada, nego čak i u emisijama ih nismo navodili, zato što oni žele da ostanu anonimni, koji su u određenim momentima, ne sada, ali pre godinu i po dana, kada nama stvarno trebalo, kada recimo nismo imali ni toliko pregleda, kada je malo bila frka, su dali malo jače donacije i to nas je pokrepilo, inače sitne donacije dolaze, ali mi ti sitne donacije se trudimo. Mi imamo troškove velike i van toga, mi imamo recimo troškove što nekim gostima moramo platimo taksi, nekog moramo da dovezemo, naročito ove stariji ljudi koji su profesori, pa gorivo. Uvek kada imate firmu, uvek ima dodatnih troškova, uvek se nešto potroši, uvek
komunalije, ovoga, onoga, tako da, ali mogu da kažem, eto, krpimo se, nismo u financijskom problemu. Da. Inače, Tešo, ti si jedan od retkih gostiju koji su opevani ikada na YouTube-u. Eto, hvala. Bih htio malo da... Pa eto, ta pesma nastala kad sam bio mnogo mlađi, bio sam klinac i tad kad sam bio klinac imao dugu kosu, išao sam po rock svirkama i eto tako družio sam se sa ljudima koji su bili muzičari i koji su tako pravili pesme i taj jedan band koji se posle raspao posle toga na nekom svom albumu je meni za rođendanski poklon tada odlučio da snimi pesmu. I ta pesma je još uvijek na YouTube-u tu i eto ja sam ponosan da imam punk pesmu. Jesi ikad razmišljao da spaviš muziku? Pa nisam, antitalonac sam za muziku i za pevanje i za instrumente, meni to ne ide. Da. A koji bi bio tvoj savjet nekome ko želi da se bavi medijima, pogotovo na taj malo, da kažem, ozbiljniji način u Srbiji? Pa ne znam, zavisi koji medijima, ako hoće da upadne u neki, pa ne znam, ako hoće da upadne u neki mainstream medij, recimo neki radio, neka televizija, mislim da kreativnost, izbor gostiju, izbor tema može da bude ona stvar koju bi recimo nekog radio voditelja ili TV voditelja stavio iznad ostalih. Jer nekako kad gledam televiziju, a pratim, nemam televizor, ali pratim na YouTube-u, gledam redovno šta, to mi je posao između ostalog da pratim medije, šta se dešava u našim televizijama, nekako je sve to sterilno i to... Malo se trudi, recimo Mali sad s ovim jutarnjim programom, ali opet se trudi na neki način koji je meni malo dekutantan, jer je to malo nekako već reality, evo recimo doveo je nekog lika koji je bio u zatvoru zbog silovanja njegove žene. I onda je doveo tog lika i doveo je njegovu ženu koja je silovana i doveo je psihijatra između. Znači kao Jeremy Kimmel. Da, i onda su se oni svađali jer psihijatar je reagovao kao da smiri njih. Pošto jedan i drugi izgleda imaju neke psihičke probleme, i ta žena i taj muškarac. A onda je sutra dan doveo iste te ljudi, istu ženu koja je navodno silovana ili koji je išao u zatvor, da idu na poligraf. Da se vidi kao ko je tu bio u pravu, da li ona njega strpala u zatvor ili je stvarno bila silovana. Da je tako neka priča, meni to nekako sa stanovišta novinarske etike nije baš korektno i suviše, to je nekako plansko zaglupljivanje naroda. Znači, kad sam rekao kreativnost, ne u takvu kreativnost, ali uvek može nekako da postoji jedna zdrava kreativnost i da se u tome novinar eto istakne. Da. A jel misliš da postoji, da kažem, tržište za kvalitetniji sadržaj? Imali ste i plan, dosta, da kažem, težih emisija. I postoji, oni imaju pregledi, i oni imaju tekako pregledi. A koja je recimo razlika između kad pozoveš profesor univerziteta i... A dobro, imaju pa zavisi koji profesor, zavisi kako, ali evo imali smo neke profesore čiji su intervjui išli preko 100.000. Imali smo čak neke profesore čiji su pregledi bili u rangu ovih ljudi koji, ne znam, pričaju neku, u rangu malte ne repera nekog koji je popularan na YouTube-u, toliko su imali, a priča skroz onako ozbiljna, skroz, tako da ne mora da znači, postoji interesovanje čak i za ozbiljnije goste. Da. Postoji. Sad nije za sve te ozbiljnije goste toliko veliko interesovanje, ali postoji za njih i oni imaju pristojan broj pregleda, tako da nije ni što se i toga tiče loše. Da, jel postoji neko ili neki tip ljudi za koje misliš da bi posebno trebalo da imaju platformu u Srbiji da mogu da pričaju? Pa ja mislim pre svega, šta je također veliki problem u vezi emisije? Veliki problem u vezi svake emisije, sad mislim i TV emisije, radio emisije, što to je jako nezahvalno u smislu da od toga koliko će vas ljudi pratiti često ne zavisi od toga koliko ste vi intelektualac i stručnjak, nego kako lepo umete da pričate ono što želite da kažete. Tako da neke recimo ličnosti koji možda nisu toliki intelektualci, zato što lepo umeju da iznesu to što imaju da kažu, jako su popularni, narod ih obožava, a dok možda neki recimo profesori koji recimo imaju još pametnije stvari da kažu, zašto imaju taj neki suvoparan način razgovora, suvoparan način izlaganja, nekako njihova poruka ne može da dopre tamo. Tako da u suštini emisije, pojavljivanje u takvom vidu medija, na televiziji, na radiju, nisu zahvalna. Tu prolaze ljudi koji umeju da ispričaju lepo to što imaju da pričaju. Sad postoje stvarno intelektualci, jaki intelektualci, koji su jako zanimljivi za slušanje. I to publika obožava da čuje i sve to. Ali, kažem, tako da je nezahvalno je malo, jer nekada
taj nekada taj utisak kako izlažete stvari ume da bude presudan ne samo na YouTube i na televiziji, tako da televizija je u tom smislu nezahvalna. Da, znači dosta zapravo je veliko ograničenje to. Pa ograničenje ne, neki ljudi recimo koji stvarno imaju autoritet, koji su jaka imena, recimo bio nam Kosta Čavoški, on je jako ime akademik i on će uvek imati preglede, to će ljudi gledati, ali neko ko je recimo slabiji profesor. Mislim, ne slabiji profesor u smislu da ima manje, nego ima manje su ljudi poznati, manje ih poznat. Nije recimo član SANU-a, nije tog ranga. Recimo, ako ne ume baš dobro da izlaže, to neće proći toliko, a dobro. Malo je to, zavisi od osobe, zavisi od tipa ličnosti, zavisi od teme o kojoj osoba govori, sve to varira. Ali postoji interesovanje baš za intelektualne stvari. Mi smo imali intervjue koje kad smo snimili neki od njih mislili, pa dobro, lepo je ovo, ali ovo je toliko stručno, toliko se ulazi u neke stvari, mi ne znamo ko će ovo da gleda, ili ispostavilo se baš puno ljudi gledalo. Tako da ne treba ni, isto kao što ne treba precenjivati publiku, mislite su svi u publici genijalci, ne treba ni podcenjivati publiku, ima jako puno ljudi koji su intelektualci u Srbiji i ima jako puno ljudi koji možda nisu intelektualci, ali žele da čuju nešto zaista pametno. Da. Hvala puno, Tešo. Mislim da je otprilike ova nažalost to što se... Meni je bilo drago i ja bih stvarno želeo sve najbolje u radu u tvom podcastu. Slušao sam neke emisije koje si pre emitovao u tom podcastu i mogu ti kažem da radiš odličan posao. Hvala puno. Vidimo se.